Moram da vam kažem par stvari o sajtu mojtrg.rs. Verovatno ste primetili da dosta youtubera snima baš o tom sajtu, ali zašto? Zato što je to vodeći sajt za prodaju i kupovinu polovnih stvari. Još jedna bitna stvar je što se veoma lako koristi, a pri registraciji dobijete 5000 dinara za promovisanje vaših oglasa. Ako vas interesuje više informacija o sajtu mojtrg.rs, pogledajte link u deskripciji. Posle par klipova različitog sadržaja vraćamo se live hackovima. U prvom ćete vidjeti najlakši način za pranje četkica za likovno ili šminku. Treba će vam plastična flaša i pištolj na topli lepak. Na flaši nacrtajte razne oblike, znači bitno je samo da bude hrapava. Četkice će se mnogo lakše očistiti kada budete prelazili preko ovih neravnina. Drugi life hack će vam se sigurno dopasti. To je jednostavan način da zaštitite prste dok sečete. Ne zaboravite da posjetite i Facebook stranicu Kućni trikovi uradi sam, tamo se dogovaramo oko narednih klipova. U trećem life hacku bušimo ovu teglicu i na vrh lepimo gornji deo flaše sa čepom. Lepo isecite ove krajeve i možete zalepiti preko rupe. Možete da koristite i običan čep, a sipanje će biti mnogo lakše. A evo jedne ideje kako da zaštitite produžni kabel napolju. Treba će vam samo veća plastična flaša. Ako flašu isečete po ovim linijama koje upravo crtam, a za kraj zavežete neki štap, dobit ćete super stvarčicu za branje voća. To bi trebalo da funkcioniše ovako. Ako vam se dopao videoklip, pogledajte i prethodni. Također tu je i sajt mojtrg.rs.